svakog dana. Ulicom šetaš, skitaš sam. U srcu mi rana. Bravo, Manđa. Ovo je Manđa od mene. I ja sam bio
prijatelju. Alex, pozdrav za grupa, je dobro da grupama Kanada, znate? Posle nas. Najbolji mi znači, pozdrav za posle. Thank you. I što neko ima za plaćanje, ovo za...